napravit ću kolači sa sladoledom. Da, sladoled vole svi. Baš je lep. Sad ću dodati. U stvari, čekajte. Ne mogu da odolim. Obožavam sladoled. Moram pojesti još. Tiffany, šta s tobom? Nije mogla da odoli sladoledu. Okej, počet ću da spremam. Prvo treba otvoriti Oreo kolač. A sad ću napraviti od kolača različite životinje. Tako sam pametan. Tiffany, šta je s tobom? O ne, Tiffany se smrtla. Pomoći ću joj. Sad ću je odlediti. Hvala. O ne, imam malo vremena. Šta da radim? Tačno. Da neću sladoled na svaki sloj kolača. Da, to će sigurno biti jako ukusno. Da, treba što više sladoleda. Tako je. Moram se ubrzati. O ne, ne stižem. 2, 1, vreme je isteklo. Dajte mi da probam vaši kolači. Šta ste napravili?